Maš majku ti jebenu pičku, ko te napravio tako glupog idiota, jedan odvratni kreten. Majka mi će majku. Što je tada? Umoran, no? Treba spavati. Thank you.
Mrš, majku ti jebenu pičku, ko te napravio tako glupo, idiota, jedan odvratni kreten. Majmune, opet me ne slušaš, jedino, jedino na tebi šta vridi je to šta ne pušiš.
ti, majku.